Pozdrav svima ljudi, vi gledate Gamer of Serbia, sa vama je Dule i igramo online Soccer Manager, skraćeno 8M. Krećemo, možemo pokupimo ovi 10 i ovi 10 ovdje, odimo neku uzbunu. Šta je ovo? Da vidimo. Šta je ovo? Aha, da pokupimo ovo, dobro. Imam još nešto. Nema ovdje, aha imam. Pa 100. Super. Koliko imam? Čekaj. Mogu sad uzmem Barcelonu. Tako neki bolji tim. Da vidimo ljudi. Tu je Španska, gdje je Španska? Evo je Španska. Da vidimo. I ja, samo da, ne znam, možemo, ali ne znam. Neću. Ne znam. Da li da kupim ili ne kupim? Pitanje je sad. Da. Ne znam stvarno. Ajde vidjet ćemo, ne znam stvarno. Pa dobro, ajde ovako ćemo. Idemo do engleske lige. Da, i tu ćemo da vidimo šta tu imamo. Tu nema ništa. Ništa. Dobro. Idemo do francuske lige. Pa ćemo Njemačku. I Bordeaux, Lille, Reims, ništa, idemo dalje. Dobro. Da sad idemo ovdje. Dobro. Ovdje nema ništa. Ne znam mi dođe kupim Barcelonu. Stvarno ne znam. Ajde pogledam. Ajde italijansku, tu mogu da nađem neki to. Nakon. Ne traži ja neki dono, ali onda imam sam. Dobro, pa ovdje isto nije ništa. Svi zauzeti. Dobro, ajde idemo ovdje specijalne ligi, tako nešto se zovu. To ovdje. Ajde, Balkana, da vidim što to ima. Balkan liga. Hajduk, Split, Čukarički, Olimpija, Vardar, Kova, Budućnost, Zrinjski, Mostar, Sloboda, Partizan, Rijeka, Maribor, ništa. Alama ništa. A ovako. Aha, to nema ništa. Šta sam sada ja radio? Da vidimo. Haha, jao. Damo bez toga. Dobro, ajmo dalje. Ajde sad vidimo. Da vidimo. Neko drugo. Ajmo. Euro čempiona.
Euro čempiona, ništa. Samo Benfica. To ništa ne čini. Ne znam koji to sam stvar. Aj vidimo. Znam. Lijepim čempion. Ovdje ništa. Dobro, ovako ćemo. Ako ni tu nema ništa, onda ćemo ovako. Word quarters. Ne znam da to je dalje. Može, ovo ćemo, uzet ćemo Belgiju. A može, ajde, šta inako to se zezamo. Naravno vi napišite u komentarima, ja ću da ostavim. Pa ću da uđem. Dobro, smo prvo izgubili. Opa. Dobro. Idemo na tim, da. Tim da vidimo šta ovaj, jer je imao nešto da nas povuče ko za ručicu. Mogvertman, kompaniji. Dembela, brate, ubacujem umjesto De Bruyne. Ne sviđa mi se postava. Promijenit ću formaciju. Ovo. I ovako. I onda ćemo ovdje. To. Mertensa ćemo ovako. I ovo će da nam bude neka postava. Stavit ću, dobro, ovo mu se izgradio, šta vam to bude, stadion, ne znam ja šta. Aha, dobro, to, dobro, mi ćemo staviti ovo. I stavit ćemo, ne znam da li stavio da se treniraju. Nije, to ćemo stavimo. Ovako, ovo ćemo se najjače da se obuđemo. Njega i njega. Dobro. Ti koga igramo sljedeću? Samo da vidim. Ti Kolumbijac. Pa vidjet ćemo tu kući igramo, pa ćemo vidjeti. Samo vidim kakva je Kolumbija. Da vidimo. Pa, dobra je, ali mi imamo, mislim smo mi bolji, ali evo, neko vodi neki prije, Turčin. Dobro ljudi, to bi bilo to za ovaj video, vidimo se vrlo uskoro.